Y pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Ground igricu. Ova igrica je... Igrao sam ja malo ovu igricu, dok nisam je snimio, što sam počeo snimati, pa malo sam navikao ovu igricu, pa sad ću vas snimiti da vidite kako je ovo igra. Ovo je baš dobra igrica, Don't 1. Pa posle petog on nas ubaci u podrumu i pojede nas tako nešto, vidjet ćete ako me ubati za tih pet. Ja moram neka vrata da otvorim i neke ključeve koji mi trebaju. Ali ja ga moram da pregledam. I tako da ja se zato osnovam, otvori, nema ništa. Nema ništa. Bešte ljudi, bešte. Ok, ljudi, tiho je previše, tiho. Eno ga, pokušava da me nađe i da me ubije, ali ja se ne dam i ne dam. Ok, ja sam jako naviko da idem, onda ga zatvorim ja. Ovako ga zatvorim. I zajebao sam se sad, ono. Bežimo. Bežimo sad na nas sad ne povatava link. Ajo, jednoga. Znači on nas juri. Mi moramo da pobegnemo. Ok, down 2. Imamo down 2. Ljudi down 2. Ljudi down 2. Down 2. Idemo za ključevama sad. Ima nekako za ključeva. Moramo se da se zatvorimo ovdje da pobedimo. Moramo se da imamo strah da ga ne vidimo više. E ako ga vidimo, usrećemo se straha. Ja se tako bojim kad ga vidim. Ali veoma je strašan taj dio. Obavezno subscribe-ujte ako vam se sviđa klip ili likujte klip, obavezno. A on je enoga tamo sad. Kušava da me uvati, ali ja se ne dam. Ok, diži se gore majmune. Aj, vega, dolazi, ljudi, dolazi. Ne dam. Beži. Ok, ljudi, stavio sam se ispod kreveta, da me ne vidi. E ga čujete? Idi ubio te blonda bob. Evo ga. Zatvaraj vrata, zatvaraj. Sad ćem tu da dođe. Da čutim. Bojim se da me ne uvati. Ok, negdje mi je postavio zanku. Tako da ja trebam onaj podrum da otvorim da bi otišao. Ajoj, evo ga. Ubi me ljudi. Dobro, imamo još do petoga. Pa sam petoga dok me ubacio podrum i pojedem. Ok, down to 3. Ok, slaži iz ovog. Subscribe-ujte klip. I lajkujte ga naravno, ako vam se sviđa klip. Pa da počnem još novih ovakvih klipova.
Beži, sad beži, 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 beži. Okej, okej, sad sam... Okej, otvara mi vrata od tvrta, pošto smo imali sliku. Okej. Baš je ono, strašno. Znači ljudi, dosta ljudi ovo subscribe-uju i dosta ljudi su snimili, ali eto i ja sam sad malo nabacio. Bez čudovišta mi je. Okej, sad ću mi je zagoriti. To ovako. I onda se evo opet. Vidite što mi radi. Ja pokušavam da bežim na njega i da odemo, zato što samo mi treba sad jedna klješta. Znači će da nas vidi, hoće će da nas juri, a mi ne znamo da bežimo više. A malo da se posjetim gdje mogu da budu, možda su tamo, ali nema šanse. Gdje šta? Uradio dve stvari. Ajuj, begaj, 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 bež, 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 bež. Okej, bež, bež, nema ništa tu. Okej, nema ništa. Okej, droga. Ajuj. Okej, mrtav sam ljudi. Ubio me. Don't četiri. Ljudi, don't četiri. Okej, okay, idemo. Samo koliko mi snimamo? Okej, okay, 7 minuta. Dobro, sad ćemo mi malo. Oporio sam u sliku, sad ću doći ovamo. Taj prokletnik, ali neće mi uvatiti, neće. Sad ću pokucati, au, ne, fuck, sjela sam se. Ja sam mislio da će da izađe na onu drugu stranu, na desnu stranu, sam mislio da će izađe, ali posle nije išao sam na desnu stranu, on je izašao prema njemu. I čim sam ja malo prema njemu, on me uvati i ubije me. Sad sam peti level, ako me uvati još jednom, ja sam mrtav. Sad će me nositi tamo i da... Ako godim ono i će da pokuša da me ubije i onda će me ubiti. Ok, evo. Ljudi, pronašli smo. Beži, beži, beži. Sad ne smemo se praviti ljudi. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Joj, dolazi, dolazi, dolazi. Fuck, fuck, fuck. Jepsi, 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 jepsi. Joj. Ljudi, stvarno više ne znam šta u noći. Ja znam. Na,
Ok, ljudi, gotovi smo, mrtvi smo. Možda pronađemo opet nešto i uradimo, da ću možda i otključati ta vrata. Mogu sam ih otključati. Ok, ljudi, to je da za ovaj klip. Tako da stanu to malo, da vidimo što će to uraditi. Mi smo otvorili ono sad uvio. Ok, ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećim.